Pita me jedan mladi novinar, kaže, kako to da ste vi toliko popularni, a ne vozite beli Mercedes? Beži bre, sine, pa ja nemam ni za biciklu. Kakav Mercedes, važno je drugarstvo. E, drugarstvo. Danas, slabo se i pominje, a i svega manje ima. A znate šta je drugarstvo? Drugarstvo, to je moj Zoran, Zoki, moj kum. Moj pobrati, moj indijanac, kako sam ja znao da ga zove. Sjajan čovek, moj prijatelj. Jednom prilikom pevamo mi negde na moru. I ja ubedim Zokija da se vozimo skuterom. Da uzdemo skuter, da idemo, da se vozimo. I naravno, šta će da bude? Posle dva minuta mi padnemo u vodu, buć. Ode skuter na jednu stranu, mi na drugu. De, Zoki kuka nešto tu na mene, ja sam ga nagovorio. De da jurimo skuter? Iba trga smo se nešto, nikako da se popnemo, klizavo ono, pa padnemo, pa padamo, pa oni verovatno na obali crkoš od smeja. Jedva nekako ja kažem u jednom trenutku, Zoki, Zoki, pobrati me, aj bolje da se ko ljudi udavimo. A on me pogleda, pa pobesne nešto, pa ono uvati onako snagu, nešto, podiže me, baci mi na onaj skuter i on se popne, to vratimo se mi na obalu, taj legnemo na one ležaljke, malo ćutimo, šta umrni, mrtvi. Kaže, Zoki, je li pobratime, te pitam, šti stvarno mislio ono da se udavimo? Ja ćutim, da smem da kažem. A on ćuti, ćuti, pa će kaže, pa u pravu si, bre. Bolje se udavimo nego da nam se smeju. E, to ti je drugarstvo. A Zoki me ubedio da otpevam jednu od najlepših stihova njegovog zemljaka Lesa Ivanovića. Zalud uho sad zvukovi lete, zalud oko daljinama pipa, ne čuje se više kolska škripa, niti idu kari šabanovi. Sećanje me lakom tugom ovi, veče pada, a miriše lipa. Kroz sumrak se čuje kolska škripa, s puta idu kari šabanovi. Zalud uho sad zvukove lovi, zalud oko daljinama pipa. Ne čuje se više kolska škripa, niti idu kari šabanovi.